krofne? Da, ja želim krofne isto. Prodajem krofne, prodajem krofne. Ko želi krofne? Hej, eno ih krofne. Okej, idemo, tamo je neko sa krofnama. Idemo! Idemo! Prodajem krofne, prodajem krofne. Prodajem krofne, prodajem krofne, prodajem krofne. Mi želimo krofne, molim vas. Hej, želim krofne. Hajde da uzmemo krofne. Okej. Hajde. Hej ljudi, da ne želite možda krofne? Jednu krofnu za mene, molim vas. I jedan za mene krofne. Brzo. Okej, izvolite momci. Hvala. Dva dolara molit ću. Platićemo karticom. Okej, hvala. Hvala, čao. Ćao. Hajde. Okej, živeli. Njam. Volim kad sam policajac. Ha. Idem da uzam neke krofne. Prodajem krofne, ko želi krofne? Ja želim uzmem krofne. Ko želi krofne? Ko želi krofne? A ne! O ne! Neko je ukrao krofne! Ulazi u auto, Jasone! Ja imam krofne! Hajde, Jasone, hajde, hajde! Požuri, požuri, požuri! Moramo da se vratimo nazad! Gde je on? Moram da ga nađem! Hej! Ne možemo da ga pronađemo. Treba nam plan. Da, ali kakav plan? Možemo da sačekamo na njega. A ja ću sakriti auto ovde. Sakrijemo ovde i da sačekamo lopova. Okej. Hajde. Hajde, hajde. Sakrijemo se ovde. Šš. Nema policije. Niko ne može da me uhvati. Zatvor! O ne, ne u zatvor! Hajde, hajde, okej, ideš u zatvor, uđi u policijska kola, odmah! Dobro, i ostani tu! Hej, jeste li naše moje krofne? Vrati krofne! Okej, izvoli! Hvala vam puno, policijo! Da, mi smo policajci! Plava i crvena. Wow, pogledajte ovo! Plava je za Jasona, a crvena je za Alexa. Ali gde su oni? Jasone, Alex, gde ste? Wow, pogledaj to! Idemo, Jasone. Okej. Wow! Ovo je tako cool! Ovo su najcool kokice ikada! Aha, hajde! Da! Jasone, Alex! Ohoho! Tamo su! Jason, Alex!
Sara dolazi. Sakrimo se. Idemo. Okej. Jason, Alex, bili su malo pre ovde. Boo! Oh, ne! Nisam te videla. Kakvo iznenađenje, ha? Da, prešao si me. Imam još jedno iznenađenje za tebe. 3, 2, 1. Boo! A! Oh, ne, opet. Ha, ha. Danas imam izazov za vas. Minecraft, boks i futbal. I pobednik dobija obe kutije kokica. Da li ste spremni, Jason i Alex? Da, spremni smo. Idemo. Idemo. Spreman sam za Minecraft. I ja sam spreman. Wow, wow. Huh. Idemo. Ha, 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 ha. Izgubio sam. Yes, ja sam pobedio. Alex je pobedio u ovom izazovu. 1-0 za Alexa. Idemo na sledeći izazov. Vreme je za fudbal. Fudbal je moj omiljeni sport. Ja sam odličan u fudbalu, sigurno ću pobediti. Hajde. Ha. Da, imam loptu, sada ću da dam gol. Nećeš dati gol, nećeš dati gol, šta? Pogodio si, tako si dobar u fudbalu. Da, pobedio sam, jej. Sada je 1-1, vreme je za poslednju rundu. Osvojit ću nagradu. Vreme je za boks. Ja sam u plavom timu. Ja sam u crvenom timu. Ne. Ovo će biti prelako. Izgubio sam. Boks nije za mene. Ovo je bilo prelako, pobedio sam. 2-1 za Jasona. On je pobednik. Pokazat ću mu sada nagradu. Jej! Idemo. Jasone, hajde, osvojio si nagradu. Jej, kokice. Uživaj, Jasone. Uzet ću sve ovo. Čekaj, Alex je bio isto odličan. Bolje da podelimo. Alex, možeš uzeti drugu jer si bio odličan. Šta? Mogu da uzmem plavu? Da! Da, cool! Deliti je odlično.